Ta čudesna, lepa Srbija, sva njena mesta, krajevi, ljudi, istorija i običaji. Ne znaš sve o lepoj zemlji na vetrometini Balkana. Ovde ostajte, Srbiju upoznajte. Ostanite, daljinske zaboravite. Ovde ostajte, Srbiju upoznajte. Vodimo vas slikom i pričom na visove severoistočnog dela grada Palanke. Sa desne strane nekadašnjih puteva Via Militaris, Carigradskog Smederevskog druma i danas regionalnog puta Palanka-Smederevo, desno, nekoliko kilometara, nasutim puteljkom, u katastarski zaseok sela Gršca sa bogatom prirodom i drevnom istorijskom prošlošću Medvednjak. Bilo je ovde nekada više šuma, pa vremenom nestajale u krčevinama i pretvorene u parcele na kojima se danas talasa pšenica, voćnjaci i druge poljoprivredne kulture, od čijeg roda se ovde od davnina živelo. Beleže istraživači medvednjačke prošlosti. U ovom krajoliku dogodit će se po prvi put gulašijada u kraju Medvednjak, severoistočno od Palanke. Pokušaj pionirski i bez iskustva, vredan pažnje, jer ga organizuje mlađi stanovnici Medvednjaka na samom vrhu zaseoka, a putovi odavde vode i dalje do nekada šumama skrivene transverzale koja je povezivala rimski viminacijum sa rudnikom. Severno od Palanke na brdu Medvednjak otkriveno je neolitsko naselje koje se u stručnim krugovima karakteriše kao prestonica vinčanske kulture. Potez katastarski pripada obližnjem selu Gršcu, na čijoj teritoriji je izorano mnogo vrednih predmeta materijalne kulture iz mlađe kamenog doba. Pretpostavlja se da je ime Medvednjak od potoka i izvora nastolog koji su i danas živi ovde, pogotovo u vreme kiša i snegova. Vuk Karadžić ovaj toponim u svom rečniku tumači: Medvodnik, stanište medveda, medvedovina biljka iz porodice ruža, Aruncus silvester. Postoji i priča da su ovde živeli prvi beli ljudi, verovatno legenda koja se obično u vremenu dopunjava, ispravlja, nadgrađuje. Takvu jednu ispričom je 70-godišnji stanovnik Medvednjaka 1987. godine Momčilo Nikolić Mola. Pričali su stari ljudi ovde, čukun deda, pa moj deda, da su ovde davno živeli ljudi koji su bili belog lica. Govorili su da su to jedino bili beli ljudi, beli, i da su imali stoku i nekakve drvene plugove. Možda je to tačno, jer evo ovde, ovi što kopaju, nalaze neka kamena rala sekire. Ima tu u ekipi neki profesor, Dragan. Mislio je na profesora, doktora i akademika Dragoslava Srejovića. Voli da razgovara sa nama ovde. Odnesem ja po neku rakiju, vino, pa razgovaramo. Ispričao sam i njemu ovu priču. Upisao je u neku svesku, nalazili su ovde svašta od tih starina. Drugu legendu o belim ljudima ispričao mi je takođe vremešni meštanin Mikica Majstorović kod samog izvora Medvednjak 1983. godine. Lovci su bili na akciji uništavanja predatora. Mikica je uvek volao da ih ponudi svojim vinom i rakijom, sirom.
U razgovoru započeo je priču o starim stanovnicima Medvednjaka. Slušao sam kao dete naše stare koji su govorili da su ovde živeli jaki ljudi. Opisivali su ih kao krupne, kako da ti kažem krupni, kao ono što se kaže grmalj, krupan i beo čovek. Govorili su da su na licu, kad krenu u borbu, nosili medveđe maske i obučeni u kože od medveda. Ono dlakovo krzno. Govorili su da je neprijatelj bežao od njihovog izgleda. A bili su i mnogo krupni i hrabri. Mi, deca, smo se plašili od tih priča. Možda je ovaj naš kraj i dobio ime Medvednjak baš iz tih priča. Istina, i ovaj potok se zove Medvednjak. Pionirska arheološka istraživanja u naselju Medvednjak započela su zapravo sasvim slučajno, kopajući zemlju i rupu za pečenje cigle i gradnju kuće. Zemljoradnik Branko Marjanović je na oko 70 cm dubine naišao u svom čajru, turski livada, travnata površina, gde su pasle ovce, krave, konji i svinje. 29. oktobra 1968. godine paržići keramike i oštećene figure i sudove. Posumnjao je da su to starine i već sutradan odne nađeno u muzeju Palanka. Tadašnji upravnik muzeja Radovan Milošević 30. oktobra 1968. godine formirao je komisiju sastavu Radovan Milošević, Vojislav Krsmanović, Voja Novaković, Aleksandar Novaković, koja je pratila dalje radove kod domaćina Marjanovića. Tadašnje opštinsko rukovodstvo Palanke je već istog meseca izdvojilo sredstva da se započne arheološko istraživanje. Prve zaštitne iskopavanja trajala su do kraja 68. godine i povremeno rađena 1969. godine. Radovima je rukovodio Dimitrije Madas, rođen je 6. juna 1942. godine u Beloj crkvi, diplomirao arheologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu od 1967. do 1997. godine, radio je Zavodu za zaštitu spomenika kulture u Kragujevcu. Arheološka istraživanja na Medvednjaku nastavljena su 1970. 71. godine. Tada je otkriven eneolitski sloj i srednjovekovna nekropola na lokalitetu Medvednjak. O ovom istraživanju i pronađenim iskopinama tadašnja lokalna sredstva informisanja, naša komuna, a kasnije Radio Jasenica i List Goša, redovno su izveštavali javnost. Reviziona viđenja istraživanja na nalazištu Medvednjak obavljena su i 80. godina prošlog milenijuma. Rukovodilac radova bio je akademik, doktor i profesor, poznati jugoslovenski arheolog Dragoslav Srejović. Saradnici su mu bili Miroslav Lazić ispred Centra za arheološka istraživanja Filozofskog fakulteta u Beogradu i Ratko Katunar, arheolog Narodnog muzeja u Palanci. Te 1986. kada je Narodni muzej u Palanci bogatim programom slavio dve decenije postojanja, akademik Srejović je na talasima Radio Jasenice u emisiji Gradska hronika najavio opsežnije radove na lokalitetu Medvednjak tokom leta i jeseni. Prolećnog predvečera 28. marta 1986. godine i tri dana pre rođendana tada najmlađe kuće kulture u Palanci, na samom otvaranju autorske izložbe naših zemljaka Duleta, veći deo okupljene publike ostao je pred vratima i satima čekao da razgleda postavljene eksponate.
Autor je znalački već viđenu izložbu od posetilaca u glavnom gradu prošle jeseni dopunio sa preko 20 predmeta iz rimskog doba kolekcije Narodnog muzeja u Palanci, uz čiji jubilej je priređena izložba pod nazivom Umetnička obrada neplemenitih metala na tlu Srbije. Akademik profesor dr. Dragoslav Srejović nadnaslov je u listu Naša komuna 1986. godine u kolumni novinara Dragane Tetomirović pod naslovom Nalazište Neolita. Arheološko nalazište u Medvednjaku poznato je svakom arheologu u Jugoslaviji, kaže profesor Dragoslav Srejović. Spada u izuzetno značajna naselja iz vremena mlađeg kamenog doba, razdoblja između 4 i 3000 godina pre nove ere. Do sada su otkriveni ostaci staništa na stotine keramičkih posuda, antropomorfnih i zoomorfnih figura koje izražavaju ne samo visoku umetničku sposobnost čoveka toga doba, već i njegovu sveukupnu duhovnost i pogled na svet. Stanovnik Medvednjaka bio je zemljoradnik i stočar. I dalje su nastavljena istraživanja, ali je sada ovde na Medvednjaku trag izbrisan njivama i poljoprivrednim kulturama. Ali zato su tu mladi, da se podsete na istoriju, da se druže i da pokušaju da obnove manifestaciju koja je verovatno nekada bila ovde. Nenad Radosavljević, moji su ovde prvi se doselili, Radosavljević još 1800 i neke godine. Znači, više od 100 godina sam ovde, moji koreni Radosavljević. Doselili smo se sa Levča kod Jagodine. Ovo je prva sezona. Ja sam to dosetio pre, davno smo u neku kuvali gulaž i onda bilo kao priča da napravimo neko takmičenje vide. Pa kad smo došli, zimus kad smo razgovarali, našao sam i muziku i sve, ajde, krenuo sam da to napravim za selo. Da bude da se zove selo Medvednjačka gulašijada. Pa odazvale se tri ekipe, dobro, za prvu godinu dosta. Pa će imamo sledeće godine bolje i malo će i marketing bolje da odradimo. Nadam se da će biti bolje. Pa dobro, narod tek izašao iz korone, ali voli recimo da ono... Pa volimo, mi smo tako i Srbi, volimo manifestacije, volimo druženje, da se družimo. Da, a pogodilo se danas da ima i velika manifestacija pasa na Kiseljaku, verovatno da je tu neko... Pa ima i toga. Dosta bi došlo, a i veliko je zato što je post. Post, zbog toga i ljudi se nisu odazvali. I Vrbica. Vrbica, post, Vaskrs je sledeće nedelje, zbog toga. Dobro, sledeće godine pomeramo za maj. I malo će, što ti kažu, odradimo bolje i reklame i postere, da najavimo tom par meseci, dva meseca, na primjer, napred. Važno da je uspela, ima ovde naroda, što se kaže. Pa ima, tek će sada stižu, evo sad treba stignu muzičari, očekujem poziva. Dolazi i Slavica, Slavka Zdravković, pevačica poznata, Milica Gogin iz Vrnjačke Banje sa bratom Draganom Panićem i Vladan Simonović, pevač. I, za malo da zaboravim najbitnije, žene iz udruženja Orašac. To ste već videli, sigurno ste i... Jole, kuver. Jole je stručni žiri. Za ovu prvu godinu jednog, pa sledeće godine opet, kažem, i to će malo da pojačavamo, da vidimo, da bude bolje. Pa, uspeće nekako. Ali i ovde je tako lepa priroda da bi došli i više naroda, verovatno da je znaju. Pa, došli bi, ali dobro, sad je se malo pročulo, čulo je narod. Vidjet ćemo za sledeću. Dan, ja sam Dušica Obradović. Dobar dan, ja sam Dragana Milanović. I dolazimo u udruženje žena Orašac. Inače iz Aranđelovca, znači to je... Da, okolina Aranđelovca. Jeste, okolina Aranđelovca, da.
Kako ste se opredelili baš da ovo u nedostatku posla, verovatno? Jeste, između ostalog, znači rešili smo da spojimo malo i tradicionalne proizvode, da reklamiramo ovim našim mlađim naroštajima i tako smo i krenuli sa proizvodnjom ove hrane. Domaći proizvod, imamo znači zimnicu, domaće kolače, medenjake, znači pratimo i ove malo modernije trendove, tako da to je što imamo trenutno sad ponuditi. To je udruženje verovatno i brojčano jako, kada je u pitanju žena, domaćica, bilo šta od škole da je završila, ipak uvek treba da spremi dobar ručak. To je nešto što ne može da pobegne od nas, znači u današnje vreme. Tako ima nas preko 20 žena u našem udruženju, interesovanje je veliko. Sada ćemo malo drugačije da napravimo za naše nove članice koje dolaze. Svaka će imati svoje čime će se baviti i tako, znači to je nešto od... Ima li vajde od ovog posla? Pa za sada se ne žalimo da će Bog da bude malo i bolje. Tek smo krenuli, znači od novembra meseca prošle godine, još smo mladi, kao udruženje, tako da nadamo se bolje neće. Repromaterijal, iz vaše bašte ili kupujete? Iz naše bašte i od proverenih ljudi, znači koji su isto ljudi proizvođači, tako da se ova žena koja radi zimnicu, ona od svoje rodbine otkupljuje. Mi ovako kad je svinjokolj nabavljamo, znači za salčiće, salo domaće, domaća jaja, znači sve ono što možemo mi da iz naših bašta da se ono da proizvede što nema, naravno, kupimo. Posećujete li ove manifestacije, recimo gde se sprema srpska hrana, gde je srpska jela stara? Pa tek smo krenuli, znači bili smo u Kačarevu, Slanini Jada i evo sada smo dobili poziv da dođemo na ovu Gulašijadu, nadam se da će biti još poziv. A gde god budemo i mi saznali, mi ćemo, drage volje, da se odazovemo. Jović Zoran, Jola. I iskusan čovek kada je u pitanju kulinarstvo i profesionalno i ovo srpsko koje se pojavljuje često u ovo vreme. Jole, bit će posla danas za tebe, jedini član žirija, ali stručan. Pa bit će, vidim, ovo je tek početak, oni su oformili, bit će, koliko vidim, teško da se oceni, mada ima ovde iskusnih koji sam vidio na ranijim takmičenjima, ali vidjet ćemo na kraju, za sad ide kako treba, da će Bog da iduće godine se omasovi ovo, pa da ima još više takmičenja. Da, ali je važno učestvovati. Normalno. Verovatno iskustvo će da ukaže na ono što će iduće godine da bude bolje. Pa normalno je, svaki početak je težak, a kasnije sve dolazi sa iskustvom i što više druženja, takmičenja, bitno je da se nešto i dešava u ovom teškom vremenu, pa da će Bog da se omasovi, pa iduće godine da bude malo više takmičara i tako. Ja sam pričao do godinama. Kaj malo peti? Kaj, koji ne tako? Za prvo mesto, bre. Ko? Ne bi ni dodao ni oduzeo ništa. To će da bude taman. Thank you.
Da, da. I kako ste se opredelili baš da radite ovo? Pa, prvo sam krenula iz hobija kući, prvo malo za svoje potrebe i onda, što da ne, učlanila se u ovo udruženje žena i tako, polako, polako i evo, idem ka tome. I uz pomoć udruženja? Naravno, uz pomoć ovih dobrih žena, finih, eto i mene ovde. Da, da li ste zasnovali porodicu? Jesam, da. Jeste. Da. Znači, mora i za njih da se trebi trajno, ali... Pa mora i za njih, mora. To što mora, mora. I nije teško. I nije teško, da. Da, početak je svaki težak. Pa jest, da. Ali ono što volimo da radimo, to naravno da nije teško. Pripremate li već za jesen, recimo, gde ćete da nabavite ovo? Da... I ljutu papričicu vidim, imate ovde i krastavac i papriku i paradajz. Da, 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 pripremamo sve. Sve. Sve, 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 sve domaće, sve, da, da. Yes. Treće mesto, ovo je drugo, ovo je prvo. Znači, ako je prvo? Prvo mesto je ovaj, ovo je drugo, ovo je treće mesto. Treće. Šta ti meni, je li ideš u školu? Da. Ideš? A, šta je ovo sad ovde interesantno za tebe? Kako se takmiče... Takmičenje. Da, hoćeš i ti da kuvaš? Ne. Nećeš za sad. Ne znaš našto, ne znaš da ispržiš jaje? Da. Znaš? Došlo je vreme da proglasimo pobednike Medvednjačke gulašijade 2022. Treće mesto osvojila je ekipa od generacije. Treće mesto osvojila je ekipa od generacije. Da, izgrača. Bravo! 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 Izvolite, čestitam. Šumska divizija Poljane.
osvojila drugo mesto na Medvednjačkoj gulašijadi 2022. I najlepše. Kaže na Medvednjačkoj gulašijadi 2022. Prvo mesto osvojio je bife kod Vesele Juce. Hvala vam lepo i da se družite opet ovako iduće godine. Mi ćemo se ljubiti večeras kad prođem kući. Čudesna, lepa Srbija, sva njena mesta, krajevi, ljudi, istorija i običaji. Ne znaš sve o lepoj zemlji na vetrometini Balkana. Ovde ostajte, Srbiju upoznajte, daljinske zaboravite. Ovde ostajte, Srbiju upoznajte.